U organizaciji motokluba Margum iz Kovina od 9. do 11. avgusta održan je 17. po redu motoskup. Na jezeru Šljunkar u Kovinu za bajkere je bio bezbeđen kamp, a organizatori su se potrudili i za bogat program od koncerata, defilea do bajkerskih igara i druženja. Klub postoji zadnjih 20 godina. To što mi volimo da radimo vidi se ovde iz priloženog. Volimo da vozimo, volimo da se družimo, da nastavimo kao što smo radili do sada, da budemo dobri domaćini i da što više putujemo. U organizaciji Moto asocijacije Srbije održan je turistički moto reli u Bugarskoj, a bajkeri su s ovog događaja u Kovin došli Slovenije, Hrvatske i drugih zemalja regiona. Krenuli smo iz Rudovca kod Lazarevca s moto skupa prošle nedelje. Išli smo dole do Bugarske, do mora, 2200 km. Bilo je problema malo s motorima, ali smo sve rešavali uz put, a Kovin je naš standardno bratski klub, tako da nam je uvek lepo. Ovo mi je treći reli, nije baš po redu, bio sam 2010. prvi put, bio sam prošle godine i sad ove. Pa za sad je dobro, dobro, malo prije smo došli, ali za sad mi se sviđa, baš je prava rokerska atmosfera, a na samom putu je bilo super, nije bilo nikakvih problema, dobro smo se proveli, ma kao i uvijek u stvari. Mi smo došli sad sa Bulgarije, bili smo sa relijem, bilo je odlično, služilo nas je i vreme. Kakva je organizacija ovde? U Kovinu sam sad prvi put. To ćemo kasnije, o tom potom, kako se to kaže, od vas. Za sad ima odlično. Bajkeri su se lepo družili na skupu koji je održan u Kovinu, a već narednih dana nastavili su svojim dvotačkašima da obilaze ostale slične skupove koji se organizuju u zemljama regiona.